Ajmo za početak, Đole, da kažemo gde smo. Pa, ja mislim da će mnogi prepoznati gde smo, ali ja moram da kažem. Mi smo na Arkanju, u Kovilju, u stvari na kraju sveta. Stari naziv je Arkanj, a mlađi je kraj sveta. Mora se doći u Kovilju. E sad, mnogi su čuli za Arkanj, a nisu čuli za Kovilju. Toliko je Arkanj, kako da kažem, popularan ili već mnogo ljudi bilo ovde, pa onda jednostavno taj kraj sveta, to je još više zaživelo. Znači, mora se doći u Kovilj, produži se, kroz celo selo se prođe, ide se do kraja sela, do manastira i prvo skretanje desno, onda mnogi skrenu tu na salaše. Međutim, drugo skretanje desno, pre prelaska ovog autoputa, opet nas put vodi do kraja sveta. Ko želi da nas nađe, dalje ne može nići. Ko je krstio ovo mesto, kraj sveta? Ja mislim da je Žika Miško. A ko je Žika? Slikar iz Kovilja koji živi u Novom Sadu. Kovilju ima čarda, koju zovu na kraj sveta. Kovilčani se stalno kao da vataju ribu, kad se mresti riba i sve, a to se kaže, kad tuče se šaran pa se vata riba. Mi ne vatamo njega zbog toga da ga vata, već i razvađamo da se ne potuku. Pošto se oni tuku, pa i mi razvađamo samo. A koji su jači, oni od 15 kila ili oni malo teži? Pa obično te malo veće slanjamo dalje, da se ne bi da ne bi tukli ove manje. Čika smo ga zvali, a strica smo zvali baba, obrnuto. Jer brat od strica, kad je progovorio, on je svog oca zvao baba, a Čiku Čika, i onda čak su ga i ovi iz njega generacije zvali Čika. I mi deca smo ga zvali Čika, i ostoji upamćen kao Čika. Deda Pera. Ko je Deda Pera? Deda Pera čuveni ugostitelj kovilski. Jako popularan bio i među Koviljčanima, i među gostima koji su dolazili i iz Novog Sada, iz Beograda, čak i iz Ljubljane, Zagreba i šta ja znam, iz ostalih gradova. Tako je bio popularan. Kod njega su dolazili ljudi samo zbog toga što je on bio, kao da kažem, narodni čovek. Znao je i da priča, i da zabavlja, i da se šali, i da prima šalu. Da peva. I da peva i svašta. Mi smo dolazili, ja i pokojni Mile Mitročani, tu nas nekoliko kod njega, i onda ga zavitlavamo. I on se na nas najuti. Svašta na i psuje nas. Sutra ako ne dođemo, kaže, najutio sam se na njih, ali kaže, žao mi je što ih nema. I jedva čekam da ponovo dođu. Makar da me, da se šalim, da zavitlavamo i tako. Oni ga više znaju istog kafanskog života, ja ga znam kao oca i posle sam već i ja bio tu sa njim i zadnje vreme posebno. On je bio jedan velik bohem. On je voleo društvo. Voleo je da popije, za svakim stolom je imao po jedno piće kad gosti dođu. Je bio kadar? Ne da je bio kadar, nego niko nije mogao s njim. Deda Pera je, ja kažem, Mišo, rekao, on najmlađem bratu, pa rekao, mi niko nismo na njega od nas trojice. Kaže, ne možemo mi s njima kad je on upijen, kaže, on je u kondiciji, znaš, ima je u formi. Ajde malo zbog kondicije da nazvimo. Ajde, dobro zdravlje. Živjeli ljudi. Živjeli. Tu se uvek jelo, pilo, pelo i veselilo, nikom ništa to ne smeta, to je čarna na kraj sveta. Tu se uvek jelo, pilo, pelo i veselilo, kad je vizikant pričao jednom da su takvu ribu uvatili, takvu velikog šarana u Kovilju, done ljuske, onda su ljudi pokrevali umjesto crepa, pokrivali kuću.
Znaš kakav je crni crep onaj bio? Slična, onda možeš vidjeti kakav je to šaran bio, kad je kazao da su ljudi od te ljuške... Moraju jedno pet kuća da su pokrili tako. Da, pokrili. Da, jednu su zavezali za vrbu, onda je priča... ono tako vrbu u vodu. I još ću pojeli. Ste našli vrbu? Našli, isekli, nije bilo motorki, nego ručno. I onda je priča u Kovilju i u Šancu. Tako je duo vetar, luja i velika, da su se tornjevi u dve crkve zamrsili. To je... A kilometar daleko je da je. Tu su dolazili ljudi iz Novog Sada i mi sedimo, uglavnom ja i pokojni Mile i šta ja znam, pokojni Miša i pa smo tu dolazili kod njega. Zlata. Da, Zlata bio dole, dobro. Ali više tu dolazilo i rukovodija, ti sad moram da ispričam ovo, vojvođanski ti. Ono ranije, da se ti sećaš ili ne, Aka, Ciga, generali, oni, ovaj... Marko dolazio. Dolazio. Onda ovaj, kako se zove, Šoti, Pal, Geza, Tikvicki. I sećam se, jedno smo tu sedeli, mi, riba bila, čak je bila jedna šunka baren. I sad tu, nema drugog, mi pevamo. I, tu, i Čika peva. Uskliklimo s ljubolju i te srpske pesme. A Šoti Pal kaže, o, kaže, Čika, ti si šovinista. Da, da, kaže, jesam. U svaku dobu. Mislim, takav je bio, on nije znao šta je šovinizam. I posle nam kaže, te pičkava mater, kaže, što vi mi ne kažete, šta je to? Ja mislim da to... Nešto što treba. Jednom prilikom ja dođem, tu sedi on na terasi i s njim tri mlađa čovjeka, mlađi od mene. A ja došao i on meni kaže, e, Đole, evo sad kotli, sad što nije progrio, stani malo tamo da ne iskipi, znaš. Ja stanem tamo, a oni s njim, aj deda, znaš da popijem, oni se nadali da će opiti deda Peru. Međutim, ne znaju, oni s kim imaju posla. Jedan od njih ustaje i ode do WC-a i vraća se i kaže, ej, deda Peru, pa ne radi ti WC kotlić. A on će ti, pazi Đoko, boga ti, eto ga sam što nije, kak ne radi kotlić, vidi vriz na sve strane, znaš ovo ono. Kad su oni otišli, a ja kažem, pa reko, znaš ti zašto on to tebi rekao? Ha, ti misliš ja tako lud. Pa ko zna, majka ga jebala njega, možda je kakav iz inspekcije, morao sam ovako da kažem. Ali neki gosti dođu sa to da kažem, pa mi dođu ovako, koji nisu dugo bili, pa mi pruže ruku, kaže, zdravo Pero. Reko, zdravo, ja odmah počnem da plivam u tim vodama. Kaže, a, boga ti, ala, lepo izgledaš, ništa se nisi promenuo. A Đoka je umro, da? Reko, da. Bude i toga. Evo, sputičavo, pa, ko je čemu? Mislim, ovaj, on je mene učio kako se pije, kako se postupa kad je nekad nepoznata dama, kako da je osvojimo i... Kakav je to bio recept, Čikin? Pa, prvo smo ovako letnje doba, dame dođu kako su obučene, moramo prvo da posmutrimo da li treba ove hemije da imažujemo, da ih zaštitimo od komaraca, pa onda kako i to ne uspijemo, onda malo ogrtača, pa malo bliže dolazimo do njih, pa onda kako i to ne uspijemo, onda ono klasično odbranu od komaraca. Pa, ručno, da. Ja nikad nisam spavao ovde, ali znam kad se ujutru probudim da ne znam kako sam došao i da li sam spavao, jel me neko donio. Tako smo lepo sa Čekoperom provodili dana. Da smo, toliko se otpustimo, toliko se napijemo, da jednostavno, eto ujutru kad se probudim, Bože, ko je mene donio do kuće, kako sam ja došao i šta je bilo. Onda se sutra ponovo nađemo, da bi opet to isto ponovili, da vidimo sad, jesmo spavali ili nismo. Tu je davno vreme stalo, život teče, sve se menja, ali čarda ostaje ista. Da je pamte pokolenja, ali čarna osta ista, da je pamte pokolenja. Bili smo ja i Čekapera, pošto sam ja bio vozač njegov, malte ne lični vozač, u svakom momentu kad je trebalo baš na takve turneje ići, i išla je Tihomirka, ova naša konobarica, i Čekapera ugovori susret u krevetu. Ja i Tihomirek ostanemo u restoranu, sedeći, i potralo je to jedno vreme, pola sata, koliko je, i čeka, ona dolazi i kaže meni Tihomirki da idemo po deda Peru, da je on izgubio noge.
ne može da ustane iz kreveta. Ja i ona se pogledali jednu u drugu, šta može biti, i ona kaže meni, idi ti, pošto si muško, ne znam u kakvom je on sad, da li je nagoj, je li obučen, šta je. I ja odem po čikaperu i vidim ja u onim njegovim mađarskim, mi smo to zvali, one dugačke gaće, kad god smo išli u Mađarsku, to je samo u Mađarskoj bilo da se kupi, ispod kolena gaće. I ja pogledam ovog čikaperu i šta je, reko čika, šta je? Pa kaže, ne znam, dešavalo mi se ovo koliko puta u kreveti ovi slučajevi, ali nikad mi se nisu oduzele noge. Šta je uradila sad sa mnom, ja ne znam. Tako da mi je to ostalo nezaboravno. Onda smo posle išli u drugi restoran, ja i Tihomirka i čikapera, da analiziramo šta je to moglo biti s njim i povratili smo ga opet. Tako da, i šta su analize pokazale, kakav je to problem bio? Pa izgleda da je proforsirao. Ona je bila prilično kabiritar velikog, preko 100 kila, čika se nije davo, a mlađa. Izgleda da su se kilaže nisu podudarali. Setio još jedne zgode deda Perine. Ja nisam bio tad prisutan, sam čuo priču, letnje popodne, neko je umro u Kovilju i sad su došli ovi iz Beške, ovi trubači da ga isprate, ne znam nija zašto i kako, zahtevali su da tako bude njegova rodbina, i uglavnom oni u povratku svrate ovde na Arkanj i vide, sede pokojni teča Aleksa i Zlata i deda Pera. I on njima kaže, ej, majko, becarsko, dedo vam, dajte te instrumente ovam. I tu je on, ajde, častit ću vas ribu i čorbu, ali da mene ispratite. I onda, nema čeper, nema smisla ovoga, šta nema, ima, ded. I on onda sklanje sastala sve tanjire i on legne, prekrsti ruke i oni taj posmrtni marš da mu sviraju, znaš. Doneli sveću, postavili, upalili i sad kad je bilo gotovo, ovi dvojice se uozbiljili, kaže Zlata i taj moj teča, Ivan je pokojni, on je bio lak na plakanju, čudo Bože, on sam se usvetlio povo, ono, a deda Pero se okrene na stomak, pa legne, pa kaže, ded, sad priđite i poslednje celovanje, znaš, nemoj da mi plačete. Petko je Dunav kralje podakanja, mi idemo do priliku u Novi Sad, kolima ja i on, i on vozi njegovu Ladu čuvenu, karavan. Belu. Da, imao je i belu, imao je i crvenu nekad, nešto narančasto. I sad ulazimo u Kać, a tu malo ima kao krivina i ispred nas je neki šleper, ne znam nije šta je bilo, i on samo pokušao da ga opiđe i nikako da tu uđe unutra, jednom se on putio preticanje, a iz Kaća izlazi neki auto, ono, prestanak ograničenja, im dava malo gas, u stvari mi posle vidimo to neka ženska. A mi smo se jedva provukli, ušli u makaze, a ona ne smanjuje i ona nama uzme ovako. Jeste vi normalni kao? A on kaže, ko je taj mater u njegovu? Spoznao nas je, dolazio je na Arkan, sigurno, viš da nam maše, kaže. Jo, molim. Ovaj dud, da. Koliko ga pamtite? Od kako ga ja pamtim, kada sam počeo raditi, lasio taj dud, ali je drugčio što je onako. Šta je to posečeno, jesu se taj dud. Tu su mi sedili, eto, tu vrške smo imali i tu, tako. Oko da se krećemo, pomećemo vrške i idemo kući. Koliko ovaj dud možda ima godina? Ej, Bog, to ti nema mnogo. Pa ja imam, jesu ti 80-a i mora biti jedno 120 godina. Najmanje. A kakav je, crni, beli? Beli, murga neki. Murga su nam. A kako ste čikaperom živjeli? Dobro. Sa svima sam ja dobar bio. Šta je s Begom? Ne znam ja. Čudom da ga nešto noge izdaju.
Evo i mene u pičku moje mate, noge me izdaju u juji. Nakon što bosi smo mi išli, nismo mi imali ni čizme koji udi. Sve mokre noge, cijel dan. Cijel dan su ti mokre noge. I on hribu izmeraš, ideš kući, presvačiš se, malo opereš noge, ležeš sutra, u dva sata posle ponoći na noge i itali. Eto. I zimi, i leti, i stan. I leti, i zimi. A tu je sedao kod Udovića? Da. Tu je voleo da sedi u hladovini. I već... On je mogao za dva stola, za jednim stolom da ima špricer, za drugim stolom da ima rakiju. I njemu to li ništa gosti. Ajde kaper, ovdje pije špricer, ajde, onaj ga zove, on rakiju i to. Da. Bilo je takvi koje su izvoje cipele po naspu vina, pa onda piju za dedaperom zajedno, iz cipele. Kako rakvi te pa malo da pija, ele gede i sela kovinja. Dajte pesmu što mi srce blavi, jok je volim na velju i kaži. Dudara je tu glavno piće, pogotovo za one koji ne znaju šta je dudara. Pa se onda prevare, dudara se pravi jaka, ostavi se do 22, 21, neko i 23, pa ako se napravi slaba, ona se zamuti. I onda neki tako momci kada, ja dudara, da ti nama, pa pije ovako iz bokala. I onda kad to krene iz bokala, pa posle jedu, pa na kraju kraja počne pići špricer, onda polude, onda dudara počne da deluje. Pa između ostalog, evo ja ću da ispričam šta mi je rekao Čikapaja despot u jednom. Pošto sam ja bio, a i Mile, sa njegovim starijim sinom Perom, igrali smo i futbol zajedno i onda Čikapaja me voleo. I onda on meni kaže, znaš Đorđe, kaže, e tako, zimsko doba, nema posla. Mi stojimo oko opečke, skupili se ruke na dupe i čekamo će li kogo doći. I kad je da red upadat jedan, otrese sneg, a mi mislimo, gotovo je, sad je naš, kad mu uđemo u džep, onda je naš. A mi to tako mislimo, ali nekad se i podjebemo, kaže. Aj, nemam novaca. Ja ovde pevam gostima. I to je, ja kažem da je, nemaju svi gosti privilegiju da im gazda peva u kafani. Možda se desi da neki pijan gazda kad se opije, pa onda voli da peva. Ja mogu i trezan da peva. Dok sa rosom tama pada, grličace šumu vodu, stara čarda mirno čekala.